Ja vas posla iz prve ova druga. Ja u kuću, da odobio malo. Nalazimo mi u lesu naš. Ona kad pođe u drugu, ona se pa ako veri drva i ugljaj, zatvori i ode ona. Ja došao, prodrma ja nazad, zguda ima u lesu, ona prvička. Ja se prodrmao, ne ima ništa, ba. Samo pepeo ispati. Naš ključ. Zakati za pokupac i digne, smiješ? Ja, ja, ja. Ja se nadvijedim. Jebi ga imao po jedno tri crtvene žarke. Ku, vidi se. A ja tam soba do sobi. Ono sam živio, ovo vam zemlja. Me ima i plati. Prašina. Mi zvali prašina, ja znao bi. Ja tam u prašinu, triješka nabacam, otvorim dol, uvješam i stakla. No, stavi vješnu. Ja, znam, znam. Otvorim dol, stakla. Ja, ja. A ne, znam, znam, špore. Znaš kak se rekao, otvorim ja stakla na koljena, pantro na peglu, mene bilo. Ja došao iz kruša, tu ga piva. Ja sam dol kleku, puhu, puhu, ne, neće, znam, svijetlo puhaju. Usta sam se usta, ne mogući ni puhat. Jo, ne nam pada, imam ja u sobi, u toj prašini, litar živaca. Ja sam pod bocu, digne vesu i odozgo po drvima. Malo ono, pospijem, na. Nisam malo, ja sam posao. Ja, ja. I ja sam kraj sebe ostavio onu flašu i otvorio doli i pusti me ja pokopat. I sad je valjda kako je peć bila vrela, ona nisu razživala se pa stvorio u plin. Para, ja, ja. Ja, u plin. Ja, ja. I ja sam otvorio dole ono staklo i uzeo koma papire, sad ću ja zapalit papir i dole, no, na to trije se plin. Moj sam, Andre, da li sam ja ovo uspio? Ne znam. Da li je ovo cvakuma? Znači, u sobi. Nema pojma. U sobi, ne sjećam. Ja sam klekao na koljena kod vese i uz ovo rekao da zapalim papir. Da li je ovo cvakuma? Nemam pojma. Samo sam rekao, ona ovo, povuče nešto u kompresor. Znači, u sobi zra gori. Planin, nakon staju zraku, gori, sve gori. Plamin je, kako sam ja zapalio u sobi, u taj plin, to je povuklo, valjda kisi povuklo kroz ođa. Tam je uvuklo vesu. Vesu se rasplopio, stakla i to se nastavio. To je kaj puklo. Ja kad sam pripao se, na tu plamin sad buklo, ja kad sam pripao, ja sam osnovu rubukom flašu i skočio. Ja, ja. Sad gori i tepi, gori i zidovi, gori i stol. U mene noga mokra, kad sam se polio, dode i ja u plamenu. A ja u kupatilu, u mene nije kupatilo bilo urođeno. Igram s kao kocka gola. Ja. I ja sam učio, a koma se ja ako imao, znači sam isto vatrogasno. I ja sam tamo učio ugasio sebe. No, da mi noga ne gori. Ja. I znamo pa da mi Ada mali spava, rekao na sreći. Rekao da palite mi se dijete. Kud je ova stavila one jambolije, isto ovce, one ruste, tu gori gore ruste, nego ne uklin. Ja tam ne vidim, a dijete u plamenu. Ja sam nekako uzeo dijete, ja nahoj nek iđe mama. Kao kad su u mamu, ja ne znam šta je sa mnom. Razumiš, pa ja sam se pripao, ugasio se i da spasim dijete. Iđe mama na vrat. Evo kad su u mamu, tako je pogledao. Reku, staj, reku, tebi, staj, tebi! Reku, nije meni ništa, kako nije kaki? Kuzolina, kuzolina. Mama je ko dirigent! Znači, mama je sva rađe baba. Šta je ko mama? Iđe babo. Baba uča djanku u otkop. Mama mi je reko bilo, kad dijete puče, ne se izrađaša. Babi ode, rasi se na udarga krva, kriva i solenara, krv jeva. Što vam je rekao? A ja ne znam šta je bilo na splatu sad. Detonacija izbila do krive solenare, a onda lezila na spužu. Izbila je na njih, a sad je babu udarlo ode, rasjeklo, krv jeva. Babu sad, utadjama i krv. A mama je kod dirigent. Mako i kosa i sva utadjama. I on ne vidi šta je sa mnom. A u mene ovo iz gorlove rute, ja ne ni jednog, ja sam sam gol. I ja više njoj, staj tebi, sam vi kak iži, staj tebi. Rekao, meni nije ništa, kako nije? A ja vidim nju, ne vidim sebe. Kogolina, ja. O, ovo je pečeno, krasno, ne vidim ja. Pošla ima albe i časki sa ognijeka donesa. Pola 11, nalik. Ja sam...